Deseti Big Shopping centar u Srbiji otvoren je u Novoj Pazovi na prostoru od neverovatnih 57.000 kvadrata. Na jednom mestu su okupljeni sjajni domaći i svetski brendovi, kao i pregršt mogućnosti za uživanje i zabavu za sve uzraste. Ceremoniju otvaranja uveličali su predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, ministar unutrašnje i spoljne trgovine Tomislav Momirović i generalni direktor kompanije Big CE Srbija Lev Weiss. Predsednik Radinović je izrazio zadovoljstvo što je Big odabrao baš Novu Pazovu za svoju 10. lokaciju. Trudili smo se niz godina da ovako nešto dođe u Pazovu i evo sada pre 8 meseci zaista ponosni na to i na ljude koji su ovo gradili, ali i na lokalnu samoupravu koja je uvek bila podrška velika da ovo za 8 meseci ovde saliva da istikne ovako veliki objekti. Kompanija Big CE uspešno posluje već 13 godina širom Srbije. Ministar Momirović je istakao da je Srbija najatraktivnija zemlja za privlačenje novih investicija, a opština Stara Pazova jedna od najrazvijenijih. Danas smo ovde gde kompanija Big CE otvara još jedan modern shopping centar u kome će posao dobiti više od 250 ljudi. To ljudi iz lokala, iz Stare Pazove, Nove Pazove, Banovaca, Inđije i svih okolnih mesta. 2012. godine u ovoj opštini bilo oko 9.000 zaposlenih. Danas u ovoj opštini imamo preko 25.000 zaposlenih. Nezaposlenost je pala ispod 3%. To je zaista jedan veliki uspeh. Čestitam predsedniku i zaista sam uveren da će ovo ostati zabeleženo u istoriji ove opštine. Ova kompanija zapošljava više od 10.000 ljudi na teritoriji čitave Srbije. Generalni direktor kompanije Big CE Srbija, Lev Weiss, naglasio je da su želeli da podrže lokalnu zajednicu, a da je u planu da naredne godine Big Shopping centri niknu i u Šapcu i Čačku. Kada smo došli na ovu zemlju pre manje od godinu dana, bio je potpuno prazan prostor, a danas vidimo ovaj neverovatan objekat. Na skoro 60.000 metara kvadratnih, što domaćih, što stranih brendova, koji veruju u Srbiju i opštinu Stara Pazova, kao što i mi verujemo. Projekat smo sa namerom nazvali Big Pazova, iz naziva smo izuzeli i Stara i Nova Pazova, jer nam je cilj da ovaj objekat postane mesto okupljanja svih građana u okolini. Posetioce u narednim danima očekuju dodatni popusti u svim radnjama u Bigu Pazova, a bogat asortiman omogućava kupovinu svega što vam treba na jednom mestu.